Dobar dan, ljudi, dobar dan. Evo ga mačak, Ljubica, ali specijalni mačak. Izuzetan, izuzetan pas. Gledajte, gledajte. Gledajte ovoga tolerantnog mačka. Ovoga specijalnog mačka. Specijalnog, specijalnog. Kako ga ljubi, kako ga ljubi. Ovaj ne valjali. Ovaj ne valjali pas mali. On će posle da se hrani. Sam moram Ljubicu, mačka Ljubicu da hranim. Vidite kakav je. Specijalni, specijalni mačak. Vidite ljudi kakav je mačak. Kaki je lepotan, kaki je lepotan, kaki je lepotan, lepotan. Mogu. Evo ljudi, sad ćemo da damo mesi narezak. Kaki je mačak, ljudi, vidite, vidite specijalnog mačka. Evo ljudi, vidite. Ovo je specijalni mačak Ljubice. Specijalni mačak. Izuzetan, izuzetan, on se zove baš Ljubica, zato što je tako prozvan od jednog deteta i ostalo je Ljubica. Ostalo je ime Ljubica, iako je jak mačak, jako umiljat i dobar. Moram malo da usitnim ovde, sad sam ovako malo improvizacija, ali ovde je ovo čisto, nije problem. To je to, specijalni mačak Ljubice. Vidite ljudi, ovoga mačka specijalnog, izuzetnog mačka, mačak Ljubice. Jede, jede. Uvijek kad dođem u Gradac, on dobije jednu konzervu i jede slatko, slatko jede ovaj narezak. Evo ljudi, ode narezak ceo jer on obožava narezak dede. Evo vidite. Kako se zove pas? On, kako se zove? Laki. Laki? Aha, a dole je pas Laki, vidjeli ste ga, sad ću ga i njega da snimim. Matak se zove Ljubica. Ljubica, Ljubica, znao. Evo, Ljubica je smazao zapravo, pošto je mačak, ceo narezak. Kaki si mačak, bre, kaki si lepotan, specijalni, specijalni mačak, ljudi, vidite. Vidite kakav je mačak, vidite, vidite, vidite. Kaki je mačak. Nema ništa više, dosta ti je. Uuu, kaki si lep. Kaki si jak mačak, mačak specijalni. Kaki si specijalni mačak. Izuzetni mačak Ljubice. E, ovo je Judy Laki. Ovo je mačak, ovaj pas Laki. Koja je to rasa, Raš? Ne, neka ptiča. Ptiča, neka vrsta ptiča. Mešanac. A. Evo vidite, kakav je. Koliko je star? 4 mjeseca. Te kakav je jak. Specijalni. Oli. Specijalni Laki, Laki se zove. Ajmo Laki, ajmo. Laki, vidite kakav je jak, specijalni. Sad ćemo mi njemu da damo malo granula. Vidite ljudi, vidite kakav je. Jel ga ljubiš? A? Evo, mačak Ljubica je smazao sve bre, kako je jak ovaj mačak, vidite ljudi. Kaki je specijalni mačak, specijalni, specijalni, a voli da se mazi samo tako ovaj mačak, vidite ga. Kaki si jak, kakav si specijalni mačak. Kaki si specijalni, specijalni, lepotan, vidite ga. Vidite kakav je, bre. Vidite kakav je ovo mačak, ljudi, ovo je jaki mačak. Izuzetan, izuzetan mačak. Izuzetan mačak, Ljubice. Evo ga ovaj lopov Laki. Lopove jedan veliki. On ti je sve smazao da znaš samo. Kažem ja njemu da mu je sve pojao ovaj jaki mačak. On sad gleda šta je, kaže, a gde sam ja ovde. Njemu ide voda na ustavok. Mora sad dobiti neku granulu. Kako je jak, vidite ga ljudi. Ovo mi je drugar. Čudi se mačak i on, šta je sad ovo? Ha? Čudi se mačak. Evo ga Laki.
Može da se malo zanima i granulama, on jede sve. Ovo je vrsta koja jede opasno, jede sve živo. Sve jede, samo ne jede žive ljude, a sve jede. Vidite kakav je. A mlad, koliko ima, 4 mjeseca? Evo vidite ljudi, pogledajte kakav je, pogledajte kakav je. A će da bude opasan džuhac. Opasan. Ko je jak i munjevit. Da je odbačen pas. Bio odbačen. Pa je... Pokupljen sa ulice. Sa ulice donela ga Sneža, osoba koja se bavi macama, koja ima mnogo maca, napuštenih i tako dalje, i pasa, i ona ga je donela ovde, kod Zeta, kod Raše u Gracu, i vidite sad kakav je. 4 mjeseca ima, ali jako dobar, vidite. Napreduje, dobar apetit. Ima drugara, mačka Ljubicu, kako on gleda gde je Ljubica. Ljubica je pojela narezak slatko malo pre, a on nije mogao da priđe i samo je osmatrao i mirisao. Dobro, ovo je ovako kao neka marendica, dobit ćemo večeru kasnije. Ali evo, ljudi, vidite. Jel si ga šta naučio, Raš, ovako, hoće li da sluša, hoće li? Pa sluša. Sluša, a? Znači, Rašo, dobar je apetit od ovih pasa. Apetit. Dobro jedu. Pa jeste, oni su poznati po tome što dobar apetit imaju. Evo, vidite. Vidite, ljudi. Jede munjevito, tu nema ovo ono, nego apetit izuzetan, a dobar. Znači, ovo je pas koji je bio odbačen. Na neki način sa ulice pokupljen. I sad je ovde udomljen i vidite kako je dobar. Dobar i zahvalan. Aha, čuo je tamo u daljini neko da laje. Hoće on da se oglasi, da i on kaže da je on gazda. Vidite kako on laje ovde, ovo je njegova teritorija. A Ljubica, mačak, vidite kako se gore lepo smestio. Sit i on sad uživa gore na onoj stolici. Uživa samo tako. Terasa je njegova. Terasa je njegova, gore ima stoličicu, vidite. Mačak Ljubica kako uživa. Samo tako uživa. Gledam, ovo se on zanima. Zanima se on, jede, nema tu. Apetit je dobar. Evo ljudi, vidite. Evo ovdje imaju i kućicu. Ima dobru kućicu, vidite kakva je kućica, dobra. Tu on drema. Ovdje ima i vodu. To je to, ljudi. To vam je. A ima ovde i kućicu ispred. Tu spava mačak. Ovde ispred. A Boga mi zna, onda spava i sa Laki. Dakle, ima kućicu dobru, vidite, izolovanu. Izuzetnu kućicu. Tu on drema. Tu spava i mačak, Ljubica. Eto, ljudi. Eto, to vam je to. Eto, ljudi, vidite. Vidite, ljudi. Eto, to vam je to. Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Hvala što ovo pratite. Ko ne prati, nek zaprati. Subscribeujte mi ovo, lajkujte, šerujte, delite i na taj način pomognete rad ovog kanala. Veliki pozdrav. Ostajte mi zdravo, zdravo. A Laki, vidite kakav je. Munjevit. Opasan Laki. C, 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 c. C, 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 c. Ma nema, on jede. Tu nema, oće neće. Apetit dobar. Hoće već da sigra. Nije glada. Ma sit je. Ljudi, pozdrav, zdravo, zdravo.